Dobroveče, dobroveče i dobrodošli u još jedan live webinar organizacije Default Designa. Moje ime je Dimitri Ostojić i ja ću biti vaš domaćin večeras. Evo večeras sjajna gošća i sjajna tema o kojoj ja volim da pričam, a eto, doveo sam neko ko ima zaista jako puno iskustva u svemu ovome. Naime, pričamo na temu pisanja naslova, pričamo na temu copywritinga i moja večerašnja gošća je jedna od govornica na Litkom konferenciji koju spremamo za 20. septembar. U pitanju je Snežana Marković ŽMK. Dobroveče Snežana, dobrodošla na ovaj webinar. Halo Snežana, da se čujemo. Halo, halo. Halo. Halo, Snežane, se čujemo? Halo? E, se čujemo? Evo, dok čekamo Snežanu, zamolit ćemo je da se ponovo uloguje na ovaj webinar. Ja da mu napravim samo mali, kratak uvod. Ovo je još jedan od uvodnih webinara na samu konferenciju Litkom. Snežana, se čujemo sad? Jer me čuješ sad? Halo? Čujem. Halo? Juhu! Čujemo se. Prebaci samo tamo sa HD-a na low resolution. Prebacila sam na low. Ok, dobroveče Snežana, dobrodošla na ovaj webinar. Da, ovo baš nije bilo najsnije. To je tako kada se radi live, ne možemo na neke stvari jednostavno... Baš te čujem. Reci mi, pričamo večeras o pisanju naslova, o copywritingu, o nekim temama gde si ti, mogu slobodno da kažem, od najvećih eksperata na ovom tržištu. I pre nego što počnemo sa samim webinarom, možda da nam kažeš par reči o sebi, čisto da eto, poznamo naše gledalce o tome ko je Snežana Marković i ko je moj večerašnji gost na ovom webinaru. Hvala prvo puno za ovo, jedan od najvećih eksperata. Ja sam Snežana Marković, osnivač kreativne agencije ŽMK, bavim se copywritingom. Pre nego što se to tako zvalo, mislim, pre nego što je to bilo toliko popularno da se tako zove, dakle, još nekad davno sam to radila u printu, još dok nije bilo interneta, za ovu našu mlađu publiku postojimo i mi koji smo se bavili marketingom pre interneta. tako da, radila sam jako puno kampanja, napisala sam jako puno kopija, ali nešto gde, mesto zapravo gde sam možda svoje najbolje te korake izbrusila jeste moj blog, gde sam učila prve te web korake i onda sve te cake copywritinga koje sam naučila u nekom offline svetu sam primjenjivala na mom blogu i tako sam učila digital i tako u stvari nastao i ŽMK, gde sada pravim te neke super edukacije za ljude preduzetničkog duha da im pomognem da na što bolji način rečimo u stvari plasiraju svoje proizvode i usluge. Eto, to je ukratko o meni. Mislim, ja copywriting obožavam, pisanje obožavam. I to je nešto što ja živim i to je ukratko priča o meni. Mogla bi ja sad duže, ali ne, potrebno. Upoznaće me kroz ovo što bude, ajde da se upoznamo kroz priču o temi konkretnoj. Da, ono što smo ti ja pričali pre nego što je počeo ovaj webinar je kako ti voliš da u svemu što radiš daš neku vrednost svojim slušalcima i da to sve bude korisno. I upravo jeste cela ideja ovog webinara da vam svima damo neke korisne informacije o copywritingu, o pisanju naslova koje ćete vi moći da iskoristite odmah posle ovog webinara na vašem biznisu i da vidite već neke pomake u tome kako se... Mogu samo da se ubacim, izvini, nego sam htjela da kažem da bez da ovo što ćemo mi da pružimo, znači tu korisnost koju mi pružamo, u stvari jeste i najvažnija stvar u copywritingu.
Mislim, mi treba u stvari da i oni kada pišu, znači naši čitaoci, slušaoci, znači kada pišu, u stvari ono što treba da urade jeste da se uvijek trude da daju što veću vrednost i što veću korisnost svojim ovim čitaocima. Tako da je to dobar primjer zapravo. To sam treba da kažem. Hvala. Da, ono što ćemo pričati večeras i što možete da očekujete od ovog webinara, naravno neki sat vremena, pričat ćemo na temu pisanja naslova. I sad, zašto je to toliko bitna tema, je upravo to da bi preneli vi neku poruku, vi prvo morate da privučete pažnju. I naslovi su sjajno mesto odakle početi sa tim privlačenjem pažnje. Ono što možete da očekujete da ćete vi za ovih sat vremena već čuti neke trikove šta i Snežana i ja koristim u našem kreiranju sadržaja da privučemo vašu pažnju. Samim mojim webinar smo vam već privukli neku pažnju da vam prenesemo određenu informaciju. I na kraju webinara možete da očekujete i neke specijalne ponude vezane za LeadCon konferenciju gde će Snežana i ja, gde ćemo biti predavači 20. septembra, delit ćemo neke nagrade za sve koje ostanu do kraja. A i ono što je jako bitno za sve vas, dobit ćete mogućnost da nas pitate neke stvari o ovoj temi tokom samog webinara u chatu. Tako da vas pozivam da ukoliko imate neko pitanje na temu o kojoj pričamo, slobodno pišite u chat, ja ću da obeležavam ta pitanja i na kraju celog predavanja ćemo da prođemo kroz ta pitanja i da vam odgovorimo. Tako da svako će dobiti odgovor na svoje pitanje, samo se držite teme o kojoj pričamo. Pa Snežana, ajde da mi krenemo ovako sa naslovi kao kako napisati dobar naslov. Prva stvar u komunikaciji sa nekim potencijalnim klijentom ili sa osobom kojom treba da prinesemo poruku. Ono što je moje neko logično pitanje, zašto je bitno davati dobre naslove svojim tekstovima? Znači, nebitno da su tekstovi, poslovi, bilo šta. Naravno. Mislim, okej, mi sad kad pričamo o copywritingu, copywriting se generalno malo više odnosi na te prodajne tekstove, jer to jeste kreiranje pisanog sadržaja za koje angažuje ljude. Ali mi kroz razne stvari, znači koje kreiramo, znači kroz ceo content marketing, mi zapravo pišemo razne tekstove koji imaju naslove. I zašto je važno? Znaš kako se kaže, ne znam da li publika zna, svaki vek ima svoju ekonomiju. 20. vek je bio vek ekonomije novca, znači bilo je važno kao ko ima veću kuću, veći auto, sve najveće, a 21. vek jeste vek ekonomije pažnje. I u stvari ko ume da kupi pažnju, taj ima moć, taj može da proda i taj zapravo jeste uspešan u onome što radi. I zato mislim sa pojavom društvenih mreža, sa pojavom interneta, to se samo povećava. E sad, sa psihološke neke strane, naslov je jako bitan zato što je on, znači postoje neke strukture copywriterskih tekstova, dakle jedna od najpoznatijih struktura jeste AIDA, koja je akronim, zapravo A je za pažnju, I je za interest, za zainteresovanost, D je za desire, gde ispunjavamo želju, i A na kraju je za akciju, gde pozivamo ljude na akciju. I ta prva atrakcija, znači to je zapravo naslov, ta pažnja koju kupujemo. I zato je naslov važan, jer to je ono gde nama ljudi daju bukvalno par sekundi. Mislim, ti sam znaš koliko je potrebno, koliko je 3-4 sekunde je potrebno da nas Facebook stavi u reach, je li tako? Ne znam tačno koliko je, da li 3-4 sekunde. Znači, i to je otprilike ono vreme koje nama svaki čitalac, znači dok skrola, dok čita, dok gleda sav taj sadržaj, 3-4 sekunde je potrebno da odluči da li će čitati nešto što smo mi ovaj napisali ili neće. I sad zamislite svi vi koji zapravo kreirate sadržaj, znate i sami koliko uložite vremena u istraživanje, u ne znam, kreiranje vašeg idealnog čitaoca, u istraživanje tržišta, istraživanje proizvoda. Znači sve te stvari koje vi zapravo potrošite vrijeme na to i onda neko za 3-4 sekunde odluči da li će to da čita. E zato treba da imate dobar naslov, zato što je taj moment, to je moment kada treba da ulovite ljude. Znači to je najvažnije. Mislim, kad kažem ulovite, jako bih voljela tu da raščistim jednu stvar. Obično kad se piše na netu, ima jako puno tekstova koji pričaju o naslovima, i onda kad ljudi pišu te tekstove kao opšte o naslovima, kažu najbolje imati catchy naslov.
kao naslov sa udicom, znate svi šta to znači, kao da bude interesantan naslov, to nije tačno. Znači, mislim, to mogu da vam kažem iz iskustva, znači iz mog ličnog iskustva, iz iskustva mojih klijenata, ne znam da li ti, Dimitrije, imaš taj ovaj dojam, ali najvažnije je da naslov bude jasan. Znači, najvažnije je da ljudima zaista kažete šta je to, o čemu se to zapravo radi. Znači, možda ste vi copywriterski genije, pa možete da pogodite i da naš naslov bude i jasan i catchy. Znači, ako možete da uspete da spojite te dve stvari, go for it, bravo. Ali ako morate da birate između toga da li naslov treba da bude catchy ili treba da bude jasan, uvek se odlučite za to da bude jasan. Jer prije će vam tako ljudi uvek pročitati ovaj tekst i kliknuti na vaš link. Eto, to je o važnosti, zaista. Mislim, to jako, jako važno. Možda najvažnija stvar trenutno. Da, mi ćemo danas pričati upravo o tom i o tipovima naslova i o tim nekim triggerima koje mi možemo da ubacimo od nekih reči koje će da privuku momentalno pažnju, što je u našoj psihologiji jednostavno čoveka, nekog ko konzumira određeni sadržaj. Ja bi na ovo sve, što si ti rekla, dodao samo još jednu stvar. Ako koliko se sad proizvodi sadržaja, ne samo online, offline, bilo gde, mi smo toliko zatrpani sa tom hiperprodukcijom sadržaja i nama je pažnja odvučena na milion strana. I ukoliko nemamo nešto će nam jasno odrediti ili jasnost ili nešto da nam privuče pažnju, onako momentalno, mi to nećemo ni primetiti. Mi ćemo jednostavno obrisati tu informaciju, smo prenatrpani informacijom. I upravo zbog toga se kaže, mislim, ono, i Ray Edwards je ono od, baš smo pričali o njemu pre ovog webinara, jedan od po meni jako bitnih copywritera, svetskih copywritera, tvrdi da, ovaj, evo, dobar naslov. Malo sam davno kao, bravo Miroslave. Prijuki su nam pažnje. Ovaj, da. I on kaže da naslovi praktično drže 80% vrednosti samog teksta koji mi treba, da ili ukoliko ne privučemo tu prvu pažnju nekom da klik na to, da pročita taj naslov, on neće pročitati ni ostali tekst. Džabe se mi trudili u tekstu. To je jako bitno da, mislim, naravno u naslovu, ali i u celom kopiju, znači, ali kada kreiramo naslove, da nam bude jasno da naš tekst nije i taj naslov ne treba da privuče sve ljude. I zato upravo nemojte da se bojite da stavite benefite. Šta to tačno znači da se ne bojite da stavite benefite? Pa ako, na primjer, ne znam, vi prodajete, vi ste fitness trener. Mislim, sad najlakše mi da vam to objasnim, recimo, na nekom primjeru. Vi ste fitness trener. I sad, na primjer, vi ste fitness trener koji prodaje treninge za žene koje hoće da izgube kilogram. Ok, znači to je vaša ciljna grupa, odlučili ste se da je vaša ciljna grupa žena koja želi da smrša. Nemojte se plašiti da napišete da je to, ne znam, trening, znači trening za žene koje žele da smršaju. Da, tako vam neće doći možda žene kojima je važno da, ne znam, budu u nekoj top formi ili vam neće doći muškarci koji žele da napiluju mišiće, ali je zato jako važno da tu neku ciljnu grupu odredite, da zaista znate gde ciljate i kome se obraćate i tako ćete u stvari privući pravu ciljnu grupu sa tim pravim benefitima. Kada znate ko su vaši ljudi i onda u naslovu koristite taj benefit, uvek će se uhvatiti pravi ljudi za to. To je isto jako bitno. Znači, pre svega, uvek naravno da znate koja je vaša ciljna grupa. Sad sam ja malo proširila kontekst dva naslova, ali ne mogu da ne kažem da je i za to zapravo ciljna grupa jako, jako bitna, da znamo kome se obraćamo. Da, ono recimo što sam ja primetio kod kreiranja naslova, sad nebitno da li su to naslovi za društvene mreže, da li su to naslovi za neke prodajne tekstove, za mailove, mislim, ja jako puno pišem mailova, pa je meni to ono kao glavna preokupacija. Da ukoliko se, ne mora to biti naslov, to može biti headline na nekom sajtu, nekoj landing strani. Naravno. Ukoliko se jasno odredite ka ciljnoj grupi kome se obraćate, privućete tačno tu ciljnu grupu. Ako vam je student, ako su vam studenti, glavni studenti elektrotehnike, napišite za studente elektrotehnike, oni će sebe prepoznati to. Neće prepoznati studenta medicine ili tako nešto. Te stvari su jako bitne upravo kod samog strukturiranja naslova, da tačno znate kome se obraćate, jer onda ćete tim osobama privući pažnju. Tako. Znaš kako ima onoga, Tim Ferriss je rekao, kao, ako ste za svakoga, niste ni za koga.
Mislim, ljudi zaista treba da shvate da kada pišu copy, znači da zapravo njihov tekst i ne treba da bude za svakoga. Mislim, ne treba da privučete tim naslovom svakoga, ali kada privučete jasnu ciljnu grupu, znači vi ćete privući pravu ciljnu grupu koja su vaši kupci, to su vaši kupci. I onda ćete u toj grupi koja je možda manja imati mnogo više kupaca nego što ćete imati kupaca u nekoj većoj ciljnoj grupi gdje ste privukli više ljudi koji nemaju pojma o čemu vi zapravo govorite. To je suština. I još jedna stvar, u svemu tome nećete gubiti vreme na ljude koji vam nisu ciljna grupa, trošiti svoju energiju. To je ono što je najvažnije. Hajde pređemo na te neke elemente naslova koji privlače pažnju. Znači, rekli smo, treba naslov da bude jasan, treba da bude jasno određen ka ciljnoj grupi, ali šta je to što će toj ciljnoj grupi, ono, po našem mentalnom sklopu ljudi koji konzumiraju određen sadržaj, šta će nama momentalno da privuče pažnju? Ima dosta tih stvari. Ja sam ovdje, mislim, pošto sam ja štreberka, ja imam i listu, da ne zaboravim nešto da kažem našoj ovoj publici, ali ima dosta stvari. Mislim, naravno, ne možete ovo sve što o čemu budemo pričali, ne možete da primenite u jednom naslovu. I zaista, voljela bih pre svega da vam kažem da uvek se igrate. Znači, ne postoji naslov koji će vam raditi za sve ciljne grupe, ne postoji naslov znači, koji će uvek da radi, zato morate da se zaigrate i da pustite sebe da isprobavate zapravo, da vidite šta vam radi. Ono što mi još, Dimitrije, ako mi dozvoljavaš, voljela bih još jednu stvar pre nego što pređemo na te neke trigere, voljela bih da pomenem i dužinu naslova. Jer je to tema, na primjer, koju često me ljudi pitaju, a koliko naslov treba da bude dugačak? Koliko je to tačno reč? Mislim, školski, po nekim knjigama, kažu od 6 do 8 reči da je prava dužina naslova. Međutim, ja se opet ne slažem s tim, ja sam kao neki buntovnik. Mislim, to također zavisi šta pišete, znači i gde se vaš kopi nalazi. Pomenuo sam malo pre, recimo, mislim, samo hoću da vam kažem da treba da razmišljate gde će da bude taj kopi. Dakle, malo pre si pomenuo da pišeš mailove, recimo. I sad, ako mi razmišljamo o tome da svi mailovi imaju otprilike isti broj reči u naslovu, znaš kad otvoriš inbox i kad ljudi inače otvore inbox, otprilike svi su naslovi iste dužine. E onda mi uvek možemo da uzmemo da napišemo ogroman naslov ili da napišemo jednu reč u naslovu. I samim tim mi smo se vizualno izdvojili. Samim tim mi privlačimo nekoga da klikne na naš email. Recimo ja, kad sam radila kao marketing lider u softverskoj kući, da, recimo imala sam pacom... Ili na primjer da ubacimo emotiku u naslov. Da, emotikoni su super, mislim, oni su i u statusima, ono, fantastični, inače u kopiji su super, zato što uvijek umekšavaju, tu nekako ljudi mnogo pre se odluče na konverzaciju kada postoje emotikoni, ali u naslovima isto super, zato što opet kao nekako piše ti prijatelj, to emotikon kaže, kao, evo ga prijatelj, kao nije više kao neka osoba koja me spamuje i nemam pojma. Recimo, kad sam radila u softverskoj kući, sećam se, pošto sam znala koja je moja ciljna grupa, to su bili inženjeri, i sad inženjeri ne čitaju mailove, ne čitaju newsletter, ništa od toga ih ne zanima, njih zanima samo sušta informacija. Ja onda uzmem i napišem email u kome je subject, znači naslov emaila glasi ovako. Webinar na temu 3D modelovanja bit će u sredu u 12. Za više informacija klik na link koji je u mailu. I to mi je sve naslov, ja to sve nakucam u naslov. Oni pročitaju naslov, a u samom telu e-maila piše samo link i smiley. I svi dođu i svi gledaju. Da sam ja sad njih nešto davila, pa pravila neke catchy naslove, to nikad niko ne bi pogledao. Jer znam ko mi je ciljna grupa. Tako da je jako uvijek bitno da razmišljate gde će da vam se nalazi naslov kada pričamo o dužini. Na primjer, možete da napišete jednu reč. Pre par godina, recimo, Apple imao kampanju, ja mislim da je to bio iPhone 6 ili 7, ne sjećam se koji je iPhone bio u pitanju. Oni su, recimo, imali naslove, sve kampanje su išle sa jednom rečju. Ali tu morate da budete vrlo pažljivi kada vam je jedna reč, recimo, u naslovu. Na primjer, zato što, u stvari, po toj jednoj reči ljudi počnu da mapiraju vaš proizvod ili uslugu. Njima je bilo tipa ekskluzivno, onda tanko. To su im bile reči koje su bile kao trigeri. I ljudi su u stvari tako mapirali njihov proizvod. Ja sam radila pre par godina, znači ugledajući se na tu kampanju, za neku kozmetičku kuću. I onda smo mi imali tekst na blogu koji se zvao Mladost. Znači, to je najčitaniji tekst bio na blogu.
Zato što sve žene žele kao da budu stalno mlade. Mislim, to je dobro, ovo je sad generalizacija, ne zamerite mi žene, ali hoću da kažem da generalno svaku ženu to je interesovalo i one su želele to da pročitaju. Recimo, ja nekad pišem baš jako dugačke naslove, kada hoću, na primjer, da stavim sve benefite. Tako da uvijek razmišljajte ko će čitati tekst i gdje će se taj tekst nalaziti kada pričamo o dužini. To je ovaj bitno. Ne znam da ti imaš neko iskustvo vezano za dužine naslova, to da li... Pa iskreno nisam toliko testirao celu tu priču, ja volim da kažem recimo dosta stvari kroz naslov i one američke fore što sam mislio da ne radi ovdje, u stvari jako dobro radi ovdje, da im daš benefit, da im daš ono, da kažeš kome se obraćaš ili da im daš ono, dobit ćeš to bez da potrošiš to. I te neke šeme u naslovu, suštini više šeme koje su headline i određenih landing strana su meni prolazili jako dobro kao naslovi. Koga interesuje? Ja se sjećam, jedna jako interesantna, baš kad pričamo o naslovima, interesantna tema kad sam pisao jednu seriju mailova gdje sam promovisao jedan moj kurs za kreiranje sadržaja. I uglavnom, bilo mi je serija 5 mailova, drugi mail je bio na temu, naslov maila je bio marketing je kao seks, svi misle su dobri u njemu. Gdje sam u stvari pisao kako u stvari ljudi koji se ne znaju, nemaju dovoljno iskustva, ne mogu dobre neke stvari da postave za online promociju. Da. To je to bilo u stilu to, ali recimo taj to sam ono baš testirao da vidim kako će biti, to je bio najčitanije. Da, imam i ja to kao ovaj, da li seks sve proda i kakve to veze ima sa copywritingom, to imam isto. Mislim, i to mi To su stvari koje vi jednostavno morate da testirate, da vidite kako će vaša grupa, neće uvijek, ali jednom tako, u dvije godine će reagovati super. Super fore, sad si me podsjetio, to mogu da podsjetim, imam dvije stvari. Ovaj, znači, super fore, na primjer, da možete da iskoristite, mislim, to isto iz ličnog primjera, znam, možete da iskoristite, na primjer, kad imate neki trač u industriji, kad postoji neki trač u industriji. Recimo, ja sam prije par godina radila u nekoj kompaniji, nije ni važno, i ja sam naprasno dala otkaz u toj kompaniji, sve žive interesovalo šta se tu dogodilo, pošto je tako digla se velika buka oko tog mog otkaza, tako naprasnog. Ja sam posle toga organizovala ovaj, moju prvu kopi radionicu i svim ljudima koji su imali veze, s kojima sam bila povezana i uvezana, poslala sam mail koji ovaj, glasio želite da čujete trač. Naravno, oni su mislili da ću ja pisati ovaj, o tome zašto sam dala otkaz. Ja sam zapravo napisala da je najveći trač kao da ću ja sada i dalje raditi za nekoga, u stvari da sada ja otvaram svoje. Tako da hoću da vam kažem da možete da iskoristite, na primjer, ako postoji nešto što se dešava u industriji, pa da to malo navedete vodu na svoju vodenicu. Ali sad sam me super podsjetio, još nešto korisno da im kažem, da ovaj, kad mi rekao za te američke fore. Postoji čovjek koji se zove Jeff Goins. Mislim, ako nekog interesuje, mogu poslije da im napišem. Znači, Jeff Goins ima, on je pisac i on ima super neki free, mislim, imao je do pre nekih godinu dana, ja stvarno ne znam da li još uvijek ima, imao je free kao neki e-book sa naslovima. I tu je bilo preko 100-200 naslova, primjera naslova. Znači, koje možete ono živo da uzmete i kao da ih koristite, da bukvalno vam budu kao primjeri naslova, tako da ovaj, možete to da isprobate. Ja sam razne od tih naslova isprobala i baš onako rade. I čak sam imala prema nekima otpor, kao ja, vidi, ovo je kao američki bullshit. Nije tačno, rade i kod nas. Znači, nije baš tako da ne rade. Tako da, mogu vam napisati portu i negdje napišemo ovaj kako se zove čovjek, pa da odete, da pogledajte. Podeli na Lead Cornersima. Podelit ću na Lead Cornersima, važi, to je super ideja. Ovo je poslaću link njegovog sajta. Tako da, ajde da se vratimo na ovo pitanje malo pre. Ti neki triggeri koje možemo da stavimo u naslovu, a koji će da privuku instant pažnju čitaoca. Tako je, emocije. Isto neke ideje, ali ajde, prvo ti kreni pa će se jedan dovezati na to. Volila bih, na primjer, o emocijama da popričamo. Znači, dobre i loše emocije. Ovaj, postoji jedno istraživanje, pre par godina bilo u Kanadi, gdje ovaj, su ljude skupili u jednu prostoriju i onda kao ovaj, su ih pitali šta žele da gledaju na netu, kao koji to sadržaj kojim žele da pristupe. Oni su rekli svi, pa želimo kao sve pozitivno da čitamo, dosta nam je više ovih negativnih stvari. Mislim, bilo je istraživanje tako što su ih prvo s njima imali intervju, a onda su radili monitoring njihovih ovaj, svega onoga što oni klikću.
u naredne dve nedelje, ispostavili se da svi ti što su želeli pozitivno kliktali su uglavnom na naslove poput, ne znam, silovanje, ubistvo, korupcija, mito itd. Dakle, iako su želeli toliko pozitivne stvari, oni su kliktali na sve negativne naslove. I ja sam to istraživala malo sa psihološke strane, dakle, da zaista mi kao ljudi, jeste, going writer, bravo Dragana, znači znači sa te strane kao ljudska vrsta zapravo mi stalno gledamo kao šta je to što može da nas ugrozi i zato mi zapravo klikćemo na negativne na negativni sadržaj. I sad ono što vam ja predlažem nije da vi uzmete i da peglate ljude sa negativnim rečima, nego da na primjer neke negativne reči možete da iskoristite u dobrom kontekstu. Evo na primjer ja sam imala klijente koji imaju koji prodaju patike za trčanje. I ja sam nad njima napisala tekst koji se zvao Rak rana svakog trkača su udobne patike. To im je najčitaniji tekst na blogu. Shvatate, znači to kako da upropastite sopstveni život, kako da upropastite sopstveni branding, kako da ne znam šta god. Mislim, prosto možete da se igrate sa tim emocijama. E sad, znači, šta je poenta kad pričamo o emocijama? Da uvek morate da razmislite, znači uvek razmišljite dobro o tome. Vama je u interesu da ljudi šeruju ono što vi pišete, znači ono što vi postavljate, znači to je point. Kad ljudi šeruju stvari? Ljudi šeruju stvari kada se oni zbog toga osjećaju dobro. Znači svi mi želimo da izgledamo cool, da budemo super kao na društvenim mrežama, tome to služi. I onda razmišljate šta je to u vašem naslovu što će učiniti da se ta osoba koja te to deli, znači osjeća cool i da izgleda cool. Znači, neke od emocija koje možete da stavite u naslov, da izazovete u naslov, jesu, znači, sreća, humanost. Kad pričamo o negativnim emocijama, ono što je bitno, ljudi jasno, da, Mirjana kaže, šeruju kad ih potrefiš u žicu, ima to jedan naslov, jedna rečenica, people share when they care, znači kad im je važno. Znači, kad pričamo o negativnim emocijama, ljudi neće nikad šerovati ono što je, što izaziva tugu, ali će šerovati ono što izaziva bes. I zato se, na primjer, znači, kada nešto izaziva bes, oko toga se napravi veliki baz. Tako da uvek možete da razmišljate i u tom pravcu. Šta je to što može da bude, ako pričamo o negativnim emocijama, šta je to što može da izazove taj neki baz da se o tome priča? Dakle, nisu samo pozitivne emocije ono što treba da stavite u naslove, nego i negativne, samo uvek da imate na pameti, aha, okej, okay, ali ta osoba koja ovo treba da šeruje, kako će ona u tom društvu da izgleda? I kad o tome razmišljate, kad se stavite u cipele te osobe koje će to da šeruje, onda će vam mnogo toga biti jasnije. Mislim, to je negde najkraće o emocijama što mogu. Da, ovo što si ti pomenula, to je u stvari Johna Berger pisao u svojoj knjizi Contagious. Contagious je omiljena knjiga. Ono što je tu recimo jako bitno je da ljudi znaju da postoje neke aktivacione i pasivne emocije. Dakle, mogu biti pozitivne i negativne. Aktivne emocije se šeruju. Pasivne emocije vi ne želite da to ni da, ako ste tužni, ako ste nesrećni, zadovoljite se sa sebe, nećete nikom pričati, ali ako ste besni, to mora da izađe iz vas. I to je upravo to ima, takođe ima veze sa onom o čemu on priča. Za mene je to najbolji koncept. Mislim, meni, ja od kad sam pročitala tu knjigu, meni je koncept onog social valute, one kao društvene valute, zaista promenio moj koncept copywritinga, gde on priča u stvari o društvenoj valuti, kako će se ljudi, znači šta je za ljude valuta. Znači, šta znači valuta? Sada možda objasnimo i ljudima. Mislim da svaki čovjek ima zapravo svoju valutu i što on šta vredno. Evo možda da se vratimo opet na onog fitness trenera. Nekako je najlakše na tom primjeru da to objasnim. Znači, ako ste fitness trener, na primjer, znači vi imate različite ljude koji kupuju vaše treninge, a i za različite ljude različite je valuta. Za onu ženu koju smo pominjali malo pre, za nju je skidanje kilograma valuta. Za nekog dasu koji želi da se nabilda, za njega su mišići valuta. Znači za nekog trećeg ko želi da se osjeća fit, za njega je zdravlje valuta. Znači uvijek morate da razmišljate koja je to društvena valuta i onda da tu društvenu valutu isto možete da stavite u naslove kroz benefite. To je ono što smo već pominjali. Tako da je to jako, jako isto bitno. Jeste, ta knjiga je zaista prosvjetljenje. Jeste. Ono što je jako isto bitno kod tih trigera koje
koje nama momentalno hvataju pažnju u naslovu, to su brojevi. Ono što se recimo meni pokazalo jako dobro je koristiti određene brojeve u samom naslovu, jer ljudi, pogotovo ako komunicirate online, ljudi su lenji na netu, ajde da se ne lažemo, svi smo mi lenji na netu, svi mi želimo nešto brzo, jednostavno, lako. Pazi, ako koristimo te reči, brzo, jednostavno, lako, mi ćemo već privući pažnju samo po sebi. Ali ako koristite još i brojeve, pogotovo brojeve od 1 do 10 koji su neparni, koji mnogo više privlače pažnju, kažem, tri stvari sa kojima ćete jednostavno da napišete naslov, to će vama privući pažnju. Tako je, znaš šta, brojevi inače ljudima stvaraju red, mislim u glavi. Kao, a znaš kako se to, kako ono na internetu, kao nepisano pravilno interneta, nemoj da me teraš da razmišljam. Kao, ja neću da razmišljam, kao šta, kao daj mi tri stvari, pet stvari i to je to. Tako da upravo si, meni se stvarno isto to pokazala, sam bila oduševljena tom činjenicom, kao da neparni brojevi mnogo bolje rade. To mi je bilo fantastično. Onda sam isto istraživala, znaš zašto rade neparni bolje? Zašto? Pa, zato što to postoje ljudi, postoji grupacija ljudi koja svet doživljava čulima. Znači, postoje ljudi koji doživljavaju svet vizuelno, znači oni koji ga doživljavaju sluhom i ljudi koji ga doživljavaju čulima. Ljudi koji doživljavaju čulima, znači parne brojeve nazivaju mekim brojevima, a ljudi neparne brojeve krtim brojevima. Šta to znači? Paran broj, on je deljiv, pa je mek. Mnogo je lakše da se podeli sa dva. I, na primjer, ti kad kažeš četiri načina, naš mozak na nesvjesnom nivou kaže četiri podeljeno sa dva, pa onda radi, vrši neke operacije. A kad kažeš pet načina ili sedam načina, malo duže se na tom krtom, neparnom broju mi zadržimo i u stvari to je tačno onih 3-4 sekunde koliko nam je potrebno da neko klikne na naš naslov. I zato neparni brojevi uvijek radi. Naravno, uvijek kažem, nemojte joj napišati sad 57 načina za nešto, jer to niko neće čitati. Mislim, ono kao do 13 je... i to samo ne važi da znate za broj 10. 10 uvek radi. Znači, 10 je ono magičan broj, apsolutno. Mislim, to nema šta, nema greške, mislim, prosto... Tako da, a to što si ti rekao isto, mislim, pomenula bih to kad pričamo kao o instant vremenu, mislim, mi prosto stvarno živimo u vremenu u kojem možeš sve da, sve instant kafu, instant da jedeš, možeš i na date da ideš instant. I zato stvarno ljudi žele to kao da čuju, da im sve bude posloženo, to im je jako važno. Tako da brojevi, da, to je fantastično. Kad pričamo o brojevima, još bih spomenuo i čude sam broj 3 kod pisanja naslova. Isto jedna studija je rađena da ukoliko uspete da u naslovu pobrojite tri stvari koje su vezane za neku temu, mozak to vidi kao zaokruženu priču. Naprimjer, na semaforu ima crveno, žuto, zeleno, imate prošlo, sadašnjost, budućnost, sve su to stvari koje su onako nekako zaokružena celina. I sam naš mozak funkcioniše na taj način kada dobije jednu takvu sliku da on celu tu priču zaokruži i privuče mu se više pažnja. I recimo, ja sad ću da se ubaci, ajde završi, pa ću da istupim. Ja sam dosta stvari koristio u samom pisanju naslova i u pisanju kopija, da kada neke stvari pišem, gledam da se nabroji tri stvari koje će zaokružiti celu priču, time dati ono malo veću vrednost svemu tomu. Da. Inače, postoji jedan lingvistički model, mislim, on je komunikacijski model koji se zove Miltonov hipnotički govor. Znam kako zvuči, kao neka hipnoza, ali nije tako. To je komunikacijski model koji se isto oslanja na to da u stvari kada tri puta mi navedemo tačnu tvrdnju, znači četvrti put je nemoguće da neko kaže ne. Znači, kada mi tri puta kažemo, na primjer, našem klijentu, vi sad imate klijenta, recimo, ovo je sad više za kopi, pa kažete klijentu, vi ste sjajan tim, u stalnom progresu i stremite ka tome da budete najbolji na tržištu i složit ćete, znači, on je tri puta rekao da i složit ćete se, moje usluge su vam neophodne da biste to postigli, on kaže da, tako da ovo je potvrđeno, to možete da probate i u životu, ali ovo možete da probate i sa klijentima, tako da stvarno to je apsolutna istina, da to kao tri puta, kada mi nešto potvrdimo, jako nam je teško da četvrti put kažemo ne, znači baš nešto mora da bude kontradiktorno, tako da je to jako dobra i komunikacijska tehnika
unete nešto u kopiju, ja jako često koristim, zaista, ovaj, znači, naravno, znači, kao da bih izbegla ono kao senzacionalne call to actions, znači, da bih izbegla ono prepadanje ljudi, a sad kupite, poručite i ne znam šta, uvek napišem, na primjer, tri stvari, sad, da, jeste Miltona, ovaj, znači, uvek napišem tri stvari koje su, ovaj, sa kojima sam sigurna da će se moji čitaoci složiti, i četvrta dođe kao call to action, kao jedna vrlo subtilna stvar. Neko napisa malo NLP u copywritingu, yeah, da, jeste, ja sam inače NLP master i izvršila sam ne samo NLP, nego razne neke komunikacijske i razne neke kurseve tog tipa i razne neke alate, i sve sam to implementirala u copywriting, i to stvarno radi, jer ja stvarno mislim da bez poznavanja psihologije ljudi koji su sa druge strane ovog ekrana, nema dobrog ni copywritinga, ni marketinga, ne znam, da li se slažeš ti, Dimitrije, sa mnom, ali to je... Da, upravo isto, ja nisam NLP master, ali sam završen NLP practitioner, tako da ja to koristim u kompletno kreiranju bilo kog sadržaja, da li online ili offline u komunikaciji. Ono što je, sad smo pomenuli par stvari koje su ono jako bitne da rekapituliramo malo onako. To su bili jasnoća, ciljna grupa kome se tačno obraćamo, korišćenje tih nekih brojeva kao triggeri koje možemo veoma jednostavno, pozitivni i negativni naslovi, ono što je recimo jako bitno, što kod negativnih naslova nemojte da koristite prečesto, jednom u svaki sedmi, osmi jako dobro rade, ali ako koristite prečesto imat ćete vašu konotaciju negativnu što vi ne želite. I jednostavno da iskoristite te stvari da privučete pažnju. E sad, koji je po tebi osnovni cilj dobrog naslova? Sad kad smo mi sad sve te stvari skupili, postavili smo, šta je osnovni cilj tog jednog naslova? Recimo, ne znam, pišemo e-mail ili pišemo neki tekst, šta bi po tebi bio prvi taj neki korak, šta taj naslov treba da... Šta taj naslov treba da uradi? Taj naslov ih vodi, znači, osnovni cilj je da pročitaju dalje. Znači, jer, znaš, nekako kao ako postoji ta neka struktura dobra u tekstu, znači, u stvari osnovni cilj je da ljudi stignu do kraja našeg sadržaja i da kliknu na ono što smo mi želeli. Šta god da je to, ne mora to uslovno uvek da bude prodaja, ali cilj je u stvari da pročitaju dalje, da idu dalje, da krenu dalje, da prođu kroz ta naša vrata. Znači, naš naslov kao uvodimo ih u našu kuću, to je osnovni cilj. Apsolutno. Znaš što još nismo pomenuli, još jedan samo vrstu naslova, to je isto jako popularno danas, to su ljudi verovatno primetili, a to je kako da naslovi. Tu mi isto bih voljela to da pomenem. I tu bih samo htjela da vam kažem nešto, mislim, ti naslovi rade, koliko god vam se to ne sviđalo, stvarno rade. Kako da uredite ovo, kako da uredite ono, to isto možemo prepisati u ovom instant vremenu. I ono što bih voljela kao trik sa vama da podelim, jeste da je ono kad pišete kako da naslove, samo nikad ne stavljate na kraju znak pitanja. Ne znam da li to ti, Dimitrije, primenjuješ. Jer kad stavite znak pitanja, onda ispada kao da se vi sami pitate. Naprimjer, kako da smršate? Vi kad stavite znak pitanja, ispada kao kako da smršate. Što bi neko čitao vaš tekst ako se vi sami pitate u tom naslovu? Znači, samo kako da radi uvek kao naslov, samo bez znaka pitanja. Maknite znak pitanja i uvek će vam raditi. Znači, ako je relevantan našem sadržaju. To mi je isto kao, sad sam bacila pogled na ovu spisak. Kod ti kako da naslova je jako bitno da se tačno u grupi koju... Da, tako je, naravno. To je najvažnije. Mislim, stvarno esencijalno da odredimo ono jasnu ciljnu grupu. Ovo ima super pitanje vezano za ciljnu grupu, tu poslaćemo kad bude stiglo do pitanje i odgovora, pa ću odgovoriti. I isto jednostavno, znači, osnovni cilj naslova jeste zapravo da ljudi pročitaju naš tekst. Mislim, to je da naš kopij pročitaju, da odu na našu stranicu. Mislim, ja uvijek kao, nekako, uvijek kažem da odu na naš website, jer, mislim, ja sam ono pobornik kao i ti, mislim, toga da ceo sadržaj i ceo saobraćaj treba da se dešava na našem sajtu. Mislim, je društvene mreže, sve to, e-mail, društvene mreže, sve su to samo alati. Mislim, samo alati, danas je Facebook, sutra ko zna šta je, znači naš website, naša kuća, i u stvari je poenta da ljudi dovučemo na naš website i da im pokažemo koliko smo fenomenalni u stvari. Jer tamo im pokažemo koliko smo sjajni. Da, ostalo su sve kanali komunikacije do našeg sajta praktično. Tako,
Tako, znaš, to će biti interesantno ovo na predavanju ovom na Litkonu, to baš se, baš da, mi taj deo morala da po... Da, ja sam ovdje celo predavanje, ja sam već oduševljen, tako da ono, mogu da zamislim samo šta vas čeka koji će se pojaviti sa nama 20. septembra. Reci mi samo još par stvari, ajde, ono da na malo samo proširimo temu od naslova. Naslov je način kako da mi otvorimo komunikaciju, kako da privučemo pažnju, kako da jednostavno kupimo pažnju čitaoca da nastavi dalje da konzumira naš sadržaj. Tako. Reci mi kada on dođe na taj sadržaj, aj samo malo da proširim temu, van naslova, okay. Iskoristi sad dok si mi ovdje gošće, da znam da si u tome jako dobra. Kako treba da izgleda, na primjer, ako pričamo o blogu, nam ima dosta ljudi koji pišu blog, kako treba da izgleda vizualno jedan blog kada priučimo pažnju naslovom, kada ga skeniramo onako pogledom, kako bi trebao da izgleda jedan vizualno jedan blog i koje sve segmente... Da, ok. Znači, prvo dve stvari. Znači, jako je važno kako je prvo formatiran. Znači, to nema veze sa sadržajem, samim kreiranjem sadržaja, ali jako bitno kako formatirate svoje tekstove. Znači, jako je bitno da nemate u pasusu više od četiri reda. Zato što ako imate onako zbijen tekst, pa imate dugačak ovaj, velike one pasose, onda vam izgleda tekst koliko basica. Znači onda prosto ceo vaš tekst nema flow, najvažnije je za kopi da ima tok. Znači najvažnije je da shvatite da pisanje mora da bude kao udah, izdah, tako rečenice da vam budu, kao da dišete. Znači ljudi moraju tako da se osjećaju, znači pročitaju rečenicu pa izdahnu, udah, izdah, znači tako izgleda i pisanje. E sad, znači kada smo im kupili pažnju, ono što prvo radimo, znači prvo o čemu razmišljamo, mi sada već znamo koja je naša ciljna grupa, znamo koji je problem naše ciljne grupe. Uvek u prve dve, tri rečenice treba da odgovorimo. Znate šta se svaki čovjek pita kad dođe na neki tekst, naročito kad čita neki blog? Znači to i vi radite, to i ja radim, to svi radimo kad dođemo na web. Znači, zašto ja treba da trošim svoje vreme da ovo čitam? To je naše pitanje. I to je ono na što mi kao copywriteri, kao pisci moramo da im odgovorimo. Zašto oni treba da čitaju taj tekst? Znači moramo da ih ubacimo u neko iskustvo, nešto što je opšte mesto. Evo sad mislim da ću vam to ja uvijek pričam kao za turističku agenciju, na primjer. Vi sad imate turističku agenciju i pišete blog post o Vrnjačkoj banji, na primjer. I znate kako 99% ljudi počne da piše o Vrnjačkoj banji. Vrnjačka banja je jedna od najlepših banja u Srbiji, nadaleko i načuveno poznata. Da, to sve piše na Wikipediji, ali tako se blog ne piše. Znači, možete uvijek da počnete, šta je ono što muči čovjeka, zašto bi taj čovjek trebalo da ode u Vrnjačku banju? Aha, pa njemu se verovatno ne ide na more, a ne ide mu se ni na planinu. Onda počnete blog, na primjer, kao, dosadilo vam je da idete na more ili na planinu i da vam svaki odmor izgleda isto. Znak pitanja. Aj, imamo rešenje, mislim, pa onda predstavite banju kao rešenje. Znači, to je suština, da čovek koji to čita, da se osjeća kao da ste googli iskustvo, da klimne glavom, da kaže da, dosadilo mi je to. Znate, svaki, ja sam, na primjer, u copywritingu uvek počnem tekstove tako što ja znam koji je problem moje publike. Ja znam da je problem što su njima rekli, znači kao što i svima, ma ti samo tamo nešto piši na internetu i odmah ćeš bolje da prodaješ. Ja to i napišem. Ja napišem bukvalno ljudima, ok, rekli su vam da ćete da se pojavite na internetu, da će da vam dođu lajkovi, ričevi, engagement i da ćete da razbijete prodaju. Uložili ste logo, ali se ništa od toga ne dešava. Aha, pa šta vam treba? Pa treba vam copywriter. Znači, to je suština. Pa im objasnim šta je copywriter. Shvatite, znači, to je suština. Znači, da u prvom tom, i vi ste tamo stvari obezbedili zainteresovanost. Znači, zainteresovali ste ljude, oni znaju zašto čitaju. Znači, kad ovaj, završimo sa zainteresovanošću, onda idemo na sljedeći deo. Onda sljedećem delu pišete kako. Znači, to je to, ispunjavate njihovu želju ili potrebu. Zapravo, to je taj deo desire, ono AIDA, kao što sam vam rekla. Znači, tu im ispunjavate tu želju. Šta je tu stvari? Kako će njihov život da bude drugačiji kad budu koristili vaš proizvod? Kako će njima život da bude drugačiji kad odu u Vrnjačku banju? Šta će se promeniti? Koje su tu njihove želje? Koje su potrebe? Kako im rešavate probleme? I na kraju ide akcija i akcija je call to action, jer ako nema akcije, nema ni reakcije, dakle nemate copy i to je ukratko to. Mislim, vrlo je, ja to kažem, vrlo je prosto. Mislim, mnogo je to.
Ove, tako da, eto, to je prilike to. Zaboravili smo samo još jednu stvar da pomenemo, što je po meni jako bitno i mnogi ljudi jednostavno ne razmišljaju o tome, a to je da nekada treba da budeš i straight forward i u naslovu i u pozivu na akciju, da ljudi jasno shvate šta treba da urade. Jel, tako mi, je. Mnogo toga uzimamo zdravo za gotovo, pretpostavljamo da svi razmišljaju kao mi i da sad mi ako napišemo neki emotivan ili ne znam kakav naslov ili neki tekst, da će svi da razumeju naše emocije šta smo pisali ili da će razumeti šta smo mi u tom trenutku mislili, pa da će tako i uraditi. Nekad je jednostavno potrebno da kažete ljudima, upravo zato što smo ljudi su na internetu lenji, da se ne lažu. I da kažemo, klikni ovde. Tako je. Mislim, a pazi, ja mislim da svugde ima mesta možda za metaforu, pa i u naslovima, i u tekstu, ali u call to action, u pozivu za akciju, nema metafora, nema kao prođimo kroz dugu prodaje. To ne postoji, nećemo da prolazimo kroz dugu prodaje, nego kupite, poručite, downloadujte, preuzmite knjigu. Znači ono što hoćete da uradite, to nek ljudi urade. Znači to treba da vam piše u call to action, nema tu nikakve metafore. Znači to je jako bitno. I uvek vam je važno da kad pišete call to action, znači kad pišete poziv na akciju, da bude angažovano, da angažujete ljude, znači da bude aktivan govor, znači da koristite govor, da njih potaknete na akciju, znači da to urade. Dobro, sad bi mogli napraviti jedan webinar o call to action, čitam koliko tu ima da se priča, ali generalno su to neke najvažnije stvari u principu. To kad kažeš kao koliko su ljudi lenji, mi smo bili skoro, ja sam to pričala isto na nekom live-u, to je fantastično, bili smo skoro na nekoj predstavi koje požar se zove, priča je o onim novosadskim požarima od pre par godina, znači jako, jako društveno angažovana predstava, i sad gledalo neko društvo, veselo, mi smo došli s predstave na neko piće, posle toga svi ovako pokunjeni, ostaneš sav tužan posle predstave, a jedna, kaže, moja drugarica koja je bila na mojoj radionici, kaže, Sneška, a znaš šta im nedostaje u ovoj predstavi? Ja kažem, šta? Pa call to action, ja sam ne znam šta da radim, šta treba da uradim, jel treba da uplim nekom pare, jel treba da idem da mitingujem, jel, shvataš? Znači, mi smo toliko već naviknuti na to zapravo da nam ljudi kažu šta da radimo, da to smo počeli da očekujemo svugde, ne samo na netu. To je suština. Ne? Tako da, to je... Napišite mi u četu kako vam se sviđa ajde malo da vas angažujem, ja volim kada ljudi pišu u četu. Napišite mi kako vam se sviđa ova tema, Sneška, ja smo se baš puno raspričali oko ove teme pre samog webinara i dok smo pripremali LeadCon konferenciju, baš me interesuje. Danas smo pomenuli jako puno korisnih stvari, praktičnih stvari. Ono, ti si rekla da si praktičar, da si neko ko želi da pomogne ljudima i to mi je bilo bitno da svi vi večeras zaista dobijete neke konkretne primere, pa makar i jedan da primenite na svoj biznis, da pokazat će se neki onako dobar feedback. Pre nego što pređemo, bilo je nekih pitanja, preći ćemo na pitanja veoma, veoma brzo, ali pre nego što pređemo na sama pitanja, ono što bi samo hteo da napomenem, da si ti jedan od odgovornika na LeadCon konferenciji, pričaš na temu copywritinga, tvoje omiljene teme, i upravo ovo što smo pričali večeras, u stvari mnogo opširnije i mnogo detaljnije, sa mnogo više informacija, biće na samoj LeadCon konferenciji. Ja ću sa svima vama da podelim sa strane jedan link gde možete da kliknete i vidite malo više informacije o tome ko su sve još govornici pored Sneške i mene na LeadCon konferenciji, i da vidite u stvari šta ćete vi sve moći da naučite tog 20. septembra. Ono što je meni bitno u svemu ovome je da vam prenesem neku moju ideju kako sam ja to sve koncipirao i šta vi možete da očekujete na ovoj konferenciji. Cela moja je ideja bila da sva ova predavanja kroz webinare koje vodim i cela ova priča što radim već neke 3-4 godine u mojoj agenciji, pokušam vama da,
da vam dam neke informacije, korisne informacije koje možete i besplatno primijeniti na svom biznisu i neke informacije sa tržišta, iz prakse, što možete jednostavno da aplicirate na tome što radite, bez obzira da ste iz IT sveta ili se bavite nečim totalno desetim. Upravo i jeste Litkon konferencija neki nastavak cijele te priče, gde je za jedan dan doveden predavače iz Srbije, iz inostranstva, i gde pričamo na temu konverzije marketing automatizacije, odnosno na temu kao što su kako da dođem do novih klijenata, kako da komuniciram sa tim klijentima, kako da povećam online prodaju i kako da iskoristim neke nove alate koje će obeležiti narednih godinu dana na svjetskom tržištu, ne samo iz Srbije. I ono što je jako meni bitno je da stvari koje se dešavaju u celom svetu, znači neke stvari koje se sad rade u Americi, vi dobijete među prvima informacije kako se to radi, gdje smo mi to sve testirali na našem tržištu, sa našim ljudima i uz taj neki, mogu slobodno da kažem, naš karakter kao nacije i prilagođeno bukvalno ljudima sa ovog tržišta, ali posljednje neke svjetski trendovi, da ih vi možete lokalno iskoristiti za vaš biznis, bez obzira to što živite u Srbiji, Hrvatskoj, Bosni, bilo kojim zemljama iz okoline koji odakle nam dolazite na Litkon konferenciju. Ja bih vas pozvao da kliknete na link sa strane koji sam podelio, pogledajte malo više informacije o tome koji su govornici i da se vidimo 20. septembra na Litkon konferenciji, saznaćete o tome kako da kreirate sopstveni brand, kako da izradite YouTube kanal, kako da, Sneška će pričati kako da se profesionalno bavite copywritingom, iako niste profesionalni copywriter, sa nekim sjajnim tajnama i trikovima. Zatim biće tu odlično predavanje o sales funnelima, kako da postavite procese prodaje online sa 6 univerzalnih sales funnela, gde ćete i dobiti te sales funnele kao poklon. Zatim će biti priča o B2B komunikaciji na nekom malom višem nivou, koristeći prvenstveno LinkedIn. Zatim ću ja držati predavanje o marketing automatizacije, ću predstaviti neki novi alat gdje možete besplatno pokrenuti i postaviti svoju marketing automatizaciju za pola sata. To je ono što kažem, brzo, jednostavno, lako. I na kraju ćemo imati dva predavanja o tome koji su te neke nove tehnologije i novi načini komunikacije koji će obeležiti narednih godinu dana. Nešto totalno novo na svjetskom tržištu ja ih dovodim na ovu Litkon konferenciju. Da li ima neko od vas koji je već kupio kartu, napišite mi u chat, voleo bi da vidim, čisto da vam se još jednom zahvalim ovako putem webinara, a mi idemo sad na pitanje i odgovore, samo momena da ja vidim da ja još neke za pitanje. Pola sata, čekaj samo da ja pitam, za pola sata automatizacije moram i ja da se prijavim na Litkon, da naučim pola sata automatizacije. To će mi sve rešiti u životu, još mi to, stvarno. Evo, Jerka, Nikola, Dejan, oni su već kupili kartu, tako da sa njima se vidimo 20. Ovako, ajde sad, ja samo krenemo, kaže ovako, Bane, šta je bolje, dobar naslov i loši tekst, ili loši naslov i dobar tekst? Dobar naslov i dobar tekst. Jasan naslov i jasan tekst. Šalim se. Znači, najveća greška ljudi koji na primjer, naročito ljudi koji nisu copywriteri, znači kojima to nije ono kao full time job, jeste ta neka želja da imaju, ne znam kako, ekstremno dobar tekst. Jer svi se mi ugledamo na neke kao ljude koji su sad fantastični copywriteri. Ljudi, uopšte nije bitno toliko da imate vi sad mnogo sjajan tekst. Važno je, jako je važno da budete vrlo jasni, da ispoštujete strukturu i da ljudima date vrednost i da ljudima date benefit. Znači, to je ono najvažnije. A to da li će to biti copywritersko čudo ili neće, znači, to nije bitno. Dakle, ako bih morala da se odlučim između ovoga što je Bane pitao, ja bih se uvijek odlučila za dobar tekst, za loši naslov. Znači, kad kažem dobar tekst, mislim na vrednost u tekstu. Znači, uvijek bih se pre za to odlučila. Znači, a za neki vrlo prosječan naslov, ako bih morala da biram. Imamo jako puno poruka, ja sad pokušavam da broadcastujem ovdje na ovom webinaru neke od onih koji su značajniji.
dok ti odgovaraš na pitanje. Podelili smo par dobrih informacija. Johna Berger, Contagious, knjiga koju definitivno morate da pročitate. Ili potražite na YouTube, ima jako dobri predavanja o tome kako napraviti viralan sadržaj. Ja sam imao čak i na mom sajtu seriju blogova baš na tu temu, tako da možete to da pronađete. Mislim, od tih videla sam negde, možda ima tu neko iz za neke knjige pitao da li ima još neke knjige. Postoji stvarno neki ljudi koje ja obožavam i pratim. Znači, naravno, svi znaju koga ja najviše volim. Znači, Mary Forleo, ono, moj biznis guru, znači, to je definitivno YouTube kanal koji morate da zapratite ako se bavite marketingom ili biznisom. Znači, žena koja ono, svakodnevno menja ovaj svet svojim kontentom i sadržajem. I ovaj, generalno, ja sam jako puno copywritingu naučila od ljudi koji nisu copywriteri, koji su imali svoj biznis. Recimo, postoji jedna osoba koja radi isto sjajan copy, on se zove Mark Manson, on je čovjek koji se bavi kao nekim coachingom, sad je napisao knjigu koja se zove The Subtle Art of Not Giving a Fuck, i on je recimo ima fantastičan content. Volim Rami Cetija. Rami Cetija je neko ko se bavio prvenstveno email marketingom, sad svašta nešto radi, ima fantastičnu knjigu koja se zove nešto, ja ću vas naučiti kako da budete bogati, to možete isto da i ta knjiga je inače trenutno na Amazonu košta nešto 1,5 dolar recimo na nekoj akciji. Knjigu koju također morate da pročitate je Start with Why, znači počnem sa zašto, od Simon Sineka, znači to je obavezna knjiga, znači obavezna štivo, znači to je ono kao life changing štivo. Jesi pročitao, Dimitri? Ja sam i primenio na biznisu. Da, ozbiljno dobra knjiga. Tako da su to neke knjige, sad bih mogla o knjigama do preko sutra, ali recimo da je to jako su bitne te knjige. Contagious meni trenutno. Da, evo još jedno pitanje, kaže, šta kad je ciljna grupa nije jasno određena, odnosno ima više grupacija među vašom ciljnom grupom? Recimo, moj proizvod je i za mlade, i za stare, i za žene, i za muškarce, i za mladence, i za tinejdžere. Lako je kad je to jedna grupa. Šta bi ti u tom slučaju radio? Halo? Halo. Halo. Izgleda imamo mali problem. Halo, jel se čujemo? Halo, Snežana, jel se čujemo? Sačekat ćemo samo da Snežana refreshuje svoj. Ok, ajde sačekat ćemo dok Snežana ne refreshuje svoju konekciju. Ja ću da pogledam samo još, tu je bilo par još pitanja. Kaže start with why, počni se zašto Siemens. Halo, Snežana, se čujemo sad? Samo moment da je pustimo poruku. Imate knjigu na srpskom, počnite sa zašto. Tako da Simon Sinek se zove, odlična knjiga, možda se kupi ovde. Što se tiče Johna Bergera, Contagious, ja je imam, ona je na engleskom, nema prevedeno na srpski, s tim što ima on još jednu drugu knjigu koju je kasnije o sličnim temama piše.
Čekaj, ćemo još malo snažno da proba ponovo da se uloguje na webinar. Do tada imamo još par pitanja koje ste postavili. Sačekat ćemo ovaj. Ali ne znam da vas mi šta. Evo me, vratila sam se. Ja tako nestajem malo kao. A znate kako se kaže, dobar copywriter je kao ninja. Svugde vidiš njegove prste, ali njega ne vidiš. O, tako i ja isto malo nestajem. Znači, još jednu si potvrdila. Da. Šta sam, htjela sam da odgovorim vrlo važno pitanje vezano za kada su ciljne grupe različite, kada su ciljne grupe razne. Da je kod takvih proizvoda zaista najvažniji alat blog. Zato što vi onda pišete blogove gde u stvari različitim blogovima ciljate različite ciljne grupe. I u stvari za svaku ciljnu grupu možete da napravite blog post koji će ciljati različitu grupu. To je jako bitno. Tako da mislim ja to uvijek koristim kao neki alat kada imam više ciljnih grupa. To je moj neki odgovor ovako kao. Kaže, kako je tvoje viđenje za naslove skandalozno, ekskluzivno? Skandalozno. Apsolutno skandalozno. Pa mislim, ne mogu da kažem, ne, ja kliknem tako, baš me živo interes, tako neka, mislim, pošto ja ne gledam TV, onda bar kao tako sebi dam taj guilty pleasure mi je da kliknem na neki od tih naslova. Inače, imam veze senzacionalizmu, ja ne volim senzacionalizam, inače, polaznici to znaju čim su senzacionalni, ja ih pljujem, odmah cepam, kopi, to ništa ne valja. Tako da, generalno mislim da nema zaista mesta senzacionalizma. Znate, ako imate neki proizvod ili imate uslugu i ako nešto radite kako treba, nema potrebe da počne sa pažnjom. Znači vi vašim zapravo sadržajem treba da kupite pažnju. Znači to je ono benefitom treba da kupite pažnju, a ne da dva put naglašavate te pažnje. Znači poenta je da zapravo vi kada imate neki dobru uslugu ili dobar proizvod, znači vi kroz copy ono što radite ljudi, to je da zapravo ljudi počnu da vam veruju. Znači, kroz cijelo kreiranje sadržaja, cijelo content, marketing služi tome da stvorite odnos povjerenja sa vašom publikom. I postoji jedna rečenica koju ja uvijek ponovim i to je apsolutno istina, ono, ponavljaju već za mnom vrapci na grani, ali stvarno, kada imate povjerenje vaše publike, moći da prodate apsolutno sve. Znači, i to je nešto što je ono pravilo i to, tome content služi, tome kvalitet služi. Ja ću, zato treba naučiti copywriting. Da, ja ću sa vama da podelim, pa smo sad ovdje pričali o nekim knjigama, pa ću te zamoliti, Snežo, kada se završi moj webinar, da podeliš neke naslove u grupi Lead Connersi, a ja ću ovdje sa svima vama da podelim u chatu i link... U Lead Connersima. Da, za grupu, pa se slobodno pridružite ovoj grupi, jer tu cijela ova priča koja je na webinarima i oko same konferencije, malo pričamo detaljnije gde su svi predavači i ljudi, jedni drugima pomažemo da mnogo bolje radimo naš posao online sa nekim konstantnim savjetima. Tako da vas pozivam da se pridružite ovdje, kad se završi webinar, svima ću vam i odobriti pristup grupi, tako da, ono Snežo, tebi ću zamoliti da samo u samoj grupi podeliš ove knjige o kojima smo pričali ili eventualno neke copywritere od koji si ti učila celo ovu priču. Tako, podelit ću sa vama i copy blogger, onaj blog koji je definitivno najuticajniji su ljudi koji su carevi, koji nemaju čak ni Facebook jer im ne moraju da imaju, tako da podelit ću sve. Kaže, pita Ana, koja dužina teksta je najbolja da drži pažnju svo vreme? Dužina teksta, samo nisam čula dalje pitanje. Koja dužina teksta je najbolja da drži pažnju svo vreme?
Pa dužina teksta također zavisi od ciljne grupe. To je isto kao dužina naslova. Znači, samo je jako bitno, neko je postavio pitanje, to bih povezala s tim, pitao je da li su veličine fontova i koji je font i tako dalje. Znači, kakav je bitno. Da ja na to da vam, da imate velike razmake, znači da vam bukvalno da bi vam tekst imao flow, onda možete da imate jalan tekst koji je bio baš čitan, koji je imao 4 A4 strane. Mislim, hoću da vam kažem, kad je tekst interesantan, kad tekst ima vrednost, onda nije bitno koliko je dugačak. Može da vam bude tekst ulicki, ako niste ništa u njemu rekli, džaba, nikoga neće čitati. Razumete, znači to je poenta, vrednost. Vrednost, to je suština. Mislim, mogli smo mi sada pričamo 5 minuta na ovom webinaru, vas ne bi bilo, vi biste pobegli, posle 5 minuta smo mi mlatili neku praznu priču. Ostali ste do kraja zato što smo vam dali neku vrednost. Isto tako, kogoda, i kad vi pišete, kad dajete neku vrednost, onda ovi ljudi ostanu, nije važno. Mislim, ja znam da biste vi ostali sad i da traja ovo još sat vreme. Pa bilo je webinar, da ste stali do 2,5 sata. Imao sam webinar, rekao je stali kod 2,5 sata gde su ljudi ostali do kraja. To je upravo to. Ako dajete neku vrednost i ako ste konstantni u tome, ljudi će vas i pratiti, nebitno koliko to traje. I kaže, ukoliko Snežana ima iskustvo u smišljenju slogana, bilo bi dobro da neki narodni put čujemo nešto i o tome. Tako da, eto, jedna ideja o sloganima. Mislim, to jeste neka kraća verzija naslova, ali u suštini nešto što treba... Jeste kraća, To je kraća verzija naslova, ali jako interesantna za razraditi u smislu da ljudi vrlo često mene tako pitaju koliko košta da mi napišeš slogan. Ja kažem isto koliko košta i da ti napišem kopi za ceo website. Kako to misliš? Pa ja dok stignem do slogana, ja moram da uradim sve isto kao da pišem kopi. Moram da istražim tržište, moram da istražim ciljnu grupu, moram da znam sve tvoje proizvode i tako dalje. Tako da, mislim, to pisanje slogana najteže je, mislim, i u kopiju, ono što je najveća, najvažnija veština. Šta izdvaja u stvari briljantne copywritere od onih prosječnih jeste jasnoće. U stvari što sa jednom rečenicom mogu da kažu ono što drugi ljudi moraju da kažu sa 10 rečenica i to je suština, a to jeste slogan negde. Ali to je baš tema jedna onako baš velika. Kaže, pita, Maja, da li radiš NLP obuke, pošto si NLP master? Pa ne, NLP obuke ne, ali sam sve, u mojim obukama ima jako puno NLP. Pa inače u mojim prilagođeno biznisu, znači koristimo puno NLP tehnika. Znači, meni je NLP interesantan jako u primjeni samoj, ne tako kao neka magija, nego prosto kao nešto što ljudi mogu, ja volim ljude da naučim kako da to odnesu kući i da te večer im bude lepše. Mislim, na primjer, srede kao komunikaciju sa partnerom ili s decom ili odmah primene to u marketingu, tako da to da puno primenjujemo u mojim edukacijama. Ali baš za NLP ne držim obuke. Kaže, po tebi, koji su najbolji copywriteri? Od nekih imena? Koji su najbolji? Koje ti pratiš? Pa koje ja pratim? Pa ja pratim sve ljude sa copy blogera, znači apsolutno sve ljude sa copy blogera, ali za mene najbolji copywriter na svijetu jeste Mary Forleo. Apsolutno. Zato što je to žena koja je meni uspjela da proda sve što je, mislim, bez zezanja, ona inače ima i copywriterski blog. Ja mogu da vam kažem, mislim, pratim mnoge i to ću isto na LeadConnectsima podeliti sve ljude koje pratim, znači i koje volim, ali nekako mogu da, kako bih vam rekla, mogu da merim po tome šta je mene uverilo da kupim. Znači, ja sam zaista kako nje kupila sve što postoji. Znači, samo svojim kopijem, mislim, i prosto time šta ona rečima radi, tako da, apsolutno. Jedna je ekskluziva, ja sam sa Mary pregovarao da bude deo LeadCona, međutim, nije mogla da bude jedan predavač ove godine, ali eto, malo je falilo da se potrefeš da budeš zajedno sa njom predatovi. Nema veze, ja sam završila sam sad B-School njenu, tako da sanesemo njeno znanje ovde, tako da opušteno. Ne mora da dolazi, da se muči, ima nas ovde. Jelena kaže, ima jedno pitanje, ne znam da li je skroz relevantno, efektivno ime za lični blog, to mislim da opet je cela ova priča i oko headline što smo pričali. Znači, isto moraš znati kome se obraća. Efektivno ime za lični blog, opet je
bitno tome kome se obraćaš, o čemu ćeš da pišeš. Tako je, tako je, tako je. Mislim, znači, misli na ime, samog bloga, ovaj, je to pitanje, nisam baš dobro razumela. Da, kako? Ja sam vizualac, potpuno ne moram... Kako nazvati da... blog? Pa, kako nazvati? Na, uvijek, tu uvijek treba prvo vide imati jasnu viziju čemu taj blog, znači, kud taj blog cilja. Mislim, jer ako neće neko da, ako će devojka da se brendira kao persona, znači ako će da radi lični branding, uvijek je mnogo bolje da imate blog ime prezime tačka, ne znam, raseli.com, zato što tako onda ono što danas radite, zapravo sve brendirate pod svojim imenom. A ovaj, vi možda sutra promenite potpuno smer, pa radite nešto deseto ili prodajete neki fizički proizvod, šta god, ovaj, i onda ovaj, da bi to prosto ljudi stalno vezivali za vaše ime, jako je važno. Kaže, Nataša, šta kada naslov navuče hate komentare? Šta kada naslov navuče hate komentare? Jo, pa to je najzabavnije. Znate šta, kad pišete kopi, da, kad pišete kopi, jako je važno da stojite za onoga što pišete. Znači, da znate, sam se izgubila, sad ima me čuješ. E, prekideš se jako. Slika, ali nadam se da me čujete. Jako je bitno no zapravo da stojite iza onog što ste napisali. Ja sam jedno daću vam super ime. Na 6 meseci. Snežo, ajde probaj, molim te ponovo da refrešuješ stranicu. Imaš neke problema sa internetom i jako prekidaš. Sad ćemo da pustimo ponovo poruku. Kako me ne bilo što se ovako pre... Sad čekat ćemo malo Snežano da se ponovo vrati u emisiju. Da vidim, da samo pročitam još neke pitanja, dok čekamo. Kaže, da li imate neki poseban savjet za osobe koje tek pokreću svoj web dizajn ili digital marketing blog? Milena, moj ti je neki savjet sa stanovišta neke ko radi ovo jako dugo i koji je pisao i blog i radio webinar i gomilo sadržaja, nađi ciljnu grupu. I ono što je jako bitno i neke stvari koje su se meni pokazale, moraš znati koji ti je neki krajnji cilj komunikacije. Ako je to cilj da dobiješ klijente, obraća se tom klijentu. Ako je to cilj da ti samo piše u email listu, idi sadržaj koji praviš, idi u tom cilju. I to je nešto što će ti doneti najveću vrednost u tome što radiš i u krajnjoj liniji jednostavno će trasirati put tim tvojim klijentima da dođe do toga šta si ti zamislila na samom početku. Snežo, se čujemo? Halo? Vidim te, ali te ne čujem. I dalje imamo problem sa ovim. I dalje imamo problem sa Snežinom konekcijom. Moraš da uključiš mikrofon. Halo. Ne čujem te ništa, možeš da uključiš mikrofon, Snežo. Ne vredi, ostalo nam još jedno, dva pitanja. Evo me. Čuje se. Nije htjelo gore da mi se uključi, nije htjelo gore mikrofončić da mi se uključi. Ja se izvinjam, nemam pojma što se dešava.
Šta sam počela da pričam? Kome sam počela da, da odgovaram nešto za lični blog, za ne znam. Da, za lični blog, za ideju o tome kako treba da izgleda lični blog. Ne, za hejtere smo počeli, za hejtere. E da, i htjela sam da kažem da uvijek morate da stojite iza onog što ste napisali. Ja sam, na primjer, prije 6 mjeseci napisala jedan blog koji je otišao viralno, potpuno slučajno. Znači, napisala sam blog kako sam napravila biznis u Srbiji sa 0 dinara. To je živa istina. I sam stvarno napravila tako biznis. I naravno nisam ga razvila sa 0 dinara, poslani su mi bili potrebni novci, ali sam ga napravila sa toliko da je krenuo da radi. I onog trenutka, bukvalno se tako zvao tekst, kako sam napravila biznis u Srbiji sa 0 dinara. U trenutku kad sam ja pritisnula publish, ja sam znala da će postojati ljudi kojima će taj tekst biti ogromna motivacija. Ali sam isto tako znala da će biti jako puno ljudi koji sede negde potpuno nespremni da bilo šta uče novo, da se maknu sa bilo kakve tačke u svom životu i koji su samo spremni da hejtuju. I koji će kaže, ja, šta si napravila u Srbiji, molim te, pa vidi gde smo, šta smo, itd. Ali meni bilo draže da ja nekom pomognem, bila sam spremna na te hejtiske komentare. Znači, sa jednom ženom sam išla dotle, znači ona mi je rekla da sam lažnjivica, i onda smo se natezale, ja sam sve naravno NLP radio, znači sve, ublažavala sam komunikaciju. Evo sada je ta žena jedna od mojih zaista, mi smo sada super, ona je jedna od najvećih fanova moje stranice i svega što ja radim. Znači, jer sam ja njoj samo argumentovano napisala sve što ona meni rekla, ali laže što je nemoguće. Ja sam rekla kako ste zaključili da lažem. Mislim, ko će vam kažem, kad vi pišete istinu i kada znate da ono što pišete je istina, zapravo onda i kad imate hejterske komentare, to je super, to on samo diže engage, tako da nije no problem. Da, jedno jako dobro pitanje, kaže kako publika počinje da nam veruje, da li je to prisutnost na mrežama, način postava, reklama ili nešto drugo? Tvoje iskustvo. Da, to je fantastično, to je fantastično ovo pitanje, zaista, i to je, ne mislim da je prisutnost na mrežama, mislim, prisutnost na mrežama je važna, ali ne daje tu vrstu kredibiliteta. Znači, negde moja teza je da ja ne pričam kad nemam šta da kažem, znači, stvarno nisam od tih ljudi koji žele samo koji nešto kao pišu samo da bi pisali. Znači, vrlo mi je, ja pričam iz moje lične perspektive, znači ono što sam ja uradila za svoj branding, da negde ljudi znaju šta je to što ja radim i da je to ono, to su teme o kojima ja pričam. I dakle, da je moj kontekst, zašto meni ljudi veruju, pa zato što je moj kontekst uvek odličan. Zato što ja i jako puno toga dajem besplatno, puno sam e-bookova napravila, puno online kurseva, puno live uključenja koje su stvarno bila korisna i nikad nisam izbacila nešto što je glupo. Znači, nikad nisam išla tom logikom, sad ću ja da navatam ljude, zato pa ću da kažem da je to za dža, pa kao nema veze, kao oni će onda se prijaviti na moju e-mail listu, pa ću ja nešto da im uvaljujem. Ja tako ne razmišljam, ja zaista volim ljude koji su na mojoj e-mail listi i zaista volim ljude koji me prate i zaista mi je stalo. Nikad ne idem na metriku velikih brojeva, nikad nisam kupila ni jednog followera, to me uopšte ne zanima. Znači, zanimaju me samo ljudi koji zaista interesuju ono što ja radim i mislim da je tu kvalitet i da mi zato ljudi veruju. Eto, to je negde poverenje. Mislim, poverenje nije nešto, jer ja napitala, nije nešto što preko noći dolazi, znači neće vam ljudi preko noći zaista poverovati, ali zaista iskrenost jeste zaista negde najvažnije i to se toliko osjeti, tako da nemojte da brinete, ako furate svoju priču stvarno autentično, iskreno, nema šanse, to ljudi ne primete na kraju. Jedno pitanje, Predraga, da li bi ikad bila mentor 1:1? Pa ja radim tu vrstu konsultacije, radim tako vrste radova, imam i svoje ljude koji su već onako, sa kojima smo kreirali neke razne brendove i svašta nešto, mislim ono kao one woman band i svašta, svakakve neke stvari, to sve ima na mom web sajtu, tako da sad ne bih davila ljude sa tim stvarima, ali to je ono što ja radim i to jeste negde moja ekspertiza, to ja najviše volim da radim. Tako se u stvari, mislim, volim i edukaciju, ne znam šta volim više, volim sve, volim ljude, sve volim. To je to. Ja bi sad polako i počeo, onako da zaokružim celu priču. Večera smo bili na sjajnom webinaru, došli smo do nekih zaista interesantnih informacija koje možemo da primenimo na svakom poslu,
bez obzira čime se bavimo. Ja sam potpuno siguran da ste svi vi, barem večera, saznali neku novu stvar koju niste znali juče. I upravo zbog toga vas i pozivam da kliknete na link sa strane koji sam vam podelio i da nam se pridružite na Litkom konferenciji, pošto vas tu čeka zaista sjajnih informacija. Sneža drži jako dobro predavanje, još i dodatnih 7 predavanja koji će vam jednostavno zaokružiti celu priču i dati vam zaista pravu informaciju koja je vama potrebna u ovom trenutku da pomenete vaš biznis na bolje pozicije. Ja bih vam se još jednom zahvalio što ste odvojili svoje vreme za vas lično večeras, što ste odvojili svoje vreme da bi nešto novo naučili, da bi nešto novo saznali, i ono što vas pozivam zaista da uradite taj jedan dodatan korak, da uradite tu neku akciju, da probate nešto o čemu smo pričali Sneža i ja večeras na vašem biznisu, na nekom vašem sadržaju, i da nam javite u Lead Connersi grupi kako vam je to prošlo. A mi ćemo tu biti da vam pomognemo u tom putu da budete još bolji. Hvala vam svima, hvala tebi Snežo, si bila večeras moj hvala gost. Hvala tebi što si me pozvao i hvala svima koji su gledali. Znači, mnogo sam srećena ovo što je toliko ljudi bilo tu i što i ako su nešto naučili, stvarno se nadam i nadam se da se vidimo na LitConu, jer stvarno smo pripremili fenomenalan kontent. Mislim, stvarno onako baš iz srca i bit će sjajno skroz. Hvala još jednom. Laku noć, vidimo se, da najavim jednu ekskluzivu, za 2 dana sam ja gost na jednom webinaru, toliko webinara koje ja vodim, ja ću biti gost na jednom webinaru gde ću da ja pričam moju preduzetničku priču, odnosno kako sam sve ovo postavio, što sam uradio, kako sam podigao moju firmu, kako sam zapošljavao ljude, kako sam radio na mom sadržaju i sve ovo što vi vidite ovako, ajde, što bi rekli na površini, da vam pokažem šta se sve dešava ispod tog nivoa, šta je sve trebalo da se uradi da bi bio tu gde jesam. Gostujem kod sjajnog Vladimira Miletića, autora dnevnik jednog direktora i knjige Na putu do vrha. Za sledeće nedelje pripremamo još jedan webinar, bit će na temu Google oglasa, isto nešto što je veoma interesantna tema kao uvod u Litkom konferenciju. Svi vi koji ste ovaj večeras, za link za webinar idite na moj Facebook nalog i podelit ću i na Lead Connersima, tamo ćete naći link za ovaj webinar sa Vladom Miletićem. Svi vi koji ste se prijavili na ovaj webinar, dobit ćete sutra ujutru reprizu. Repriza je validna 24 sata do sutra uveče do 9 sati, a svi koji su kupili kartu za LitCon dobijaju ovaj webinar da ga gledaju kad god hoće, koliko god hoće. To je još jedan poklon moj prema vama, da vam se odužim što ste nam pokazali poverenje, što ćete nam se pridružiti Sneži i meni 20. septembra na LitCon konferenciji. Hvala vam puno još jednom, laku noć i iskoristite ove priče koje smo pričali večeras. Ćao! Ćao!